brižni. Da ih čujemo. Ja sam celu svoju srednju školu provela u domu. Ovaj studentski dom mi se zaista dopada, utisci su pozitivni, imam dovoljno prostora za sve stvari. Mislim da je prava stvar da student prođe kroz studentski dom. I samo da se smestimo i odlazim ja kući, ona ostaje da radi svoj posao. Ja sam iz Ćuprije, upisao sam medicinski fakultet u Kragujevcu i evo tamo što sam stigao, utisci su sjajni. Prva godina redovan student ušao na budžet, dobio dom, odlično. Čuli ste, utisci su odlični, zato i ne čudi da za jedno mesto konkurisala su 3 studenta. Studenti starijih godina uselit će se u novembru. A šta je to što ih opredeljuje i zašto tako rado dolaze u ovaj dom? Kakvi su to uslovi, pitamo direktora studentskog centra Mlađana Dimitrijevića. Upravo ste veliko interesovanje za dom, pored formalnih razloga, uslova koje treba da se ispune. Ono što je opredeljujuće, pretpostavljam za studenta i za roditelje, je pre svega cene, gde u kategoriji prve i druge studenti mogu da se smeste za 1400-1800 dinara, dok sva 3 obroka mogu da pojednu za 170 dinara, što vam je samo po sebi jasno kao jedan vrlo bitnih opredeljujućih razloga. Pored toga, uslovi u domu su takvi da se roditelji i studenti odlučuju pre svega za dom. Ako taj uslov ne ispune, oni pokušavaju da svoj status stanovanja reše na drugi način. Roditeljima je bitna i bezbednost i kontrola. Vrlo kratko i to im pružite. Pa ja mislim da je to također vrlo opredeljujuće u pogledu bezbednosti, jer studentima je, pre svega je roditeljima jasno da bezbednost je vrlo bitna. I da kažemo, dakle, 634 mesta, mnogo interesovanja. Nov paviljon u planu već godinama, kada, za koliko? Opet ste u pravu. Mi očekujemo da će procedure biti okončane početkom naredne godine i da ćemo mi tih 150 mesta već naredne školske godine moći da uselimo, što će značajno amortizovati pritisak na našu ustanovu. Ja vam se zahvaljujem na učešću u emisiji Ovo je Srbija, a za sve one koji nisu imali sreće da budu u domu, da krevet košta od 50 do 70 evra, iznajmljivanje sobe 150, pa ovaj vid